Prea umorna sam. I ja sam, idem odmah da spavam. Čim jedem. Ova tema sigurno me iscrpela, tako da apsolutno nemam... Radio sam sve. Ajde ti s nama da jedemo zajedno. Neću, bolam, evo gdje sam. Pa ajde imamo mi sve, ajde se, ajde s nama sve. Imamo mi oko moje, nego to, imam dosta. Koliko nije dosta, brate moj dragi, hvala puno, ljubite, brate. A uzeo čovjek, uzeo da, 15.000 imao, nije nam uzeo ni jedan hljeb. Pa nije bilo, evo. Ali nemojte sutra praviti, sutra će biti rođendan. Pa nek, nek vidjet ćemo da napravimo sutra ovaj tekst. Molim. Kako si mi? Dobro. Pa biti me od Martinska. Umorna sam od... Dali, nemojte se ovo stihirati. Nemojte se nervirati. Nemojte se nikdje stihirati. Bitno je ono živi, zdravo. Sve će to biti topi, sisi. Ma iscrpala me tema sa Ivanom. Pa to, da, to ti ovo, priča. Čekam te ovdje, bačko. Komentarisanje. Dao nam je Milan pola hljeba. Imamo i previše za nas. Ovo ti je luk i voda sve. Samo polako, smirno. Trebaš svom djetetu. Ti mu trebaš. Bez tebom nisam. Znam. Sve. Šta ti je ovo ovdje? Izujedalo me nešto. Kuvaj se, ne stresiraj se. Izujedalo me nešto. Što ovo? Ne znam. Kad? U Nišu. A u Nišu? Sve što je lijepo mi kad... Znate, kao mi je vodane ospice. Šta? Kao mi je vodane ospice. Nešto me izujedalo. Šta to može biti? Ne znam. Možda neka alergija. Isvrbi me. Možda neki komarac. Da, nemoj se češat. Da ćeš iziritirati još više. Koliko jedeš sad kad jedeš? Jel balje jedeš? Da, evo sad sam povraćala. Lažeš? Majke mi. Pojela sam dva krompirića i povraćala. Ujebote. Pa vidiš. Kako to? Uopšte se ne traži ni slatko to? Ne, ništa slatko ne jedam. Kunem ti se. Ne jedete se ili bi možda voljela, ali ne može cijeli. Ne jede mi se čoveče. Ne mogu. Ti više nikad nećeš biti debela? Ne. Ismršat ću kao Darko. On top izgleda sad. Da. Otkud ovo je da pušiš? Zato što sam mnogo počela da pušim, pa sam uslate slabije. Imam, brate moj. Znaš šta najjače? Šta? Maja došla kod, kad su bili kod nas, kod mene, mislim gore kad smo bili. Ja onaj car je bio, znaš ko je bio s nama? Bio Srbo, drug moj, naš Srbo. I ja ne znam, znaš ti za tu situaciju? Ne. I cura, razumiješ, krije napala oče u grad, ovo ono, krijela tenzija tu, nešto. Filipu se nije izlazilo. Meni onako malo jest i nije meni rekao sve jedno. Srbi se isto išlo, razumiješ? Je li istina da te tukla? Pa slušaj šta je bilo. Je li istina? U to ovdje mi izgrabalo svog ovdje po vratu sve to. A ne radi se o tom. Sjećam se ko sad. Ovako sjedi na krevetu. Ona. Znači, ne bi to rekao sad nešto. Ne želim tebe i priča za tebe ona meni. Juri kaže, jes mi žao Miksi, kaže daj mi da se što prije poravi. Majke. Ozbiljno. Majke. Kaže, znaš koliko ja nju mnogo volim. Kaže, ona tebe kaže, baš voli. A kaže, znam da voliš i ti nju. I ona to meni govori. Razumiješ? I zato mi je krivo što sad ovako priča. Nema veze, ako imaš ti taj svoj stav, imaš, okej. Okay. A što onda meni pričaš jednog... A što ti je krivo kad ljudi kažu da me ne voliš? Ne, nego ona priča da sam te emotivno... To... A šta, nisi? A to samo ti pričate i Marija, razumiješ, kad je... Jer tu sam vas dvije pričate. A to svi znaju za vas. Mama, zašta, draga Miljana, zašta? Zašta? Za sve. Za pogovanje palačinke. Ne, za to. Ma jak, za šta? Za kocku, šta? Za šta? Ne lupaj, mislim, smiješna priča. Iskoristio si moje emocije. A ja nisam, mene to ne pogađa, zato što je to meni smiješno, to meni smiješna priča. I meni je smiješno. Kurac i popišam se na tu priču, emotivno manipulisanje, to je za mene smiješno. Nego sam ja namjerno ušao s mamom sad u raspravu, da joj ja naknadno kažem neke stvari još koje mislim. A nisam joj rekao ni 10%, a polako. Zato što bez veze priča ono što ne misli, ili ako misli, onda je mene lagala kad je meni rekla, znaš kao, znaj me da ti nju kao voliš ovo, ono, znaš ovo. I sve to, znaš, i onda sad kao u realitiju, hoće da napravi, znaš,
Ali nema veze, mislim, mene boli prikad nek pričaju šta hoće. Nikad me toga nisi volao. Ne, neće da pričam o tom, Miljana, s tobom. Pa ne, ja ti iskreno kažem. Ne, sad ja te pričam, jesam, nisam nikad. Pa nisi, samo si mi iskoristavao. Pa ja to znam. A uviše nećeš. Pisaš ti ovaj jedan hotel u Derven što imam, što sam zagradio tvoji para, a ova tri će ostati. A uviše nećeš. Ma, dok, što? Pa neću to dozvoliti. Pa normalno da nećeš, jebote. Nisi luda, dozvoliš nekog da te ponovo emotivno iskoristava, u stvari kako financijski, kako vi to već nazivate. I emotivno i financijski. Da. I seksualno. Ma svakako, da. Šta ti? Sve je, men, samo meni bilo dobro, tebi, ti sam kukava. Tebi baš bilo loše u svakom pogledu. Šta Boki donosi čovjek, druže, tresem se. Za cijeli dan sam je pojeo samo jednu viršlu i to onu... Nije ni skuvana. Boki mi sređuje izolaciju. Pa kao ti ne sređuje on izolaciju? Na mešta krevet. Vratio se, čini mi se. Jebot. Evo, čekam da Boki dođe da donesem nešto, da stavim u usta i da idem spavati. Ja vas probam. Uširio sam se. Tako zajedno, imam osjećaj kao da se prošle godine nikad...